Dobar dan, gospodine Kneževiću. Evo, našli smo vas ovde u vašem naselju, u Zrenjaninu. Hvala vam što ste nas pozvali, pre svega, da dođemo i da utanačimo ovu emisiju. I eto, hvala još jednom. Molim, molim, nema problema. Dolazi se za Zrenjanin, mi smo prvo svratili u jednu kafanu koja se zove Šanta i koja vodi jedna divna gospođa koja se zove Snežana Bauranov, i ona nam je u stvari dala broj vaš pre nekoliko dana kada smo se videli tamo u pozorištu. I da se zahvalimo Snežani pre svega za to, i zbog toga i malo ispomenjemo, jer je to jedno divno mesto gde se sastajali ste Zrenjaninaca, i mladih i starih. Moj lični motiv da se upoznam sa vama i da dođem do vas je takođe bio porodični, zato što je i moj deda bio Golootočanin, i na neki način ja mu dugujem nešto, pošto nosim i njegovo ime, podjednako Milorad, da počnem nešto u tom smislu. I supruga mi je rekla, vidi, kaže, ovog čoveka na televiziji, on je bio dete kada su ga uhapsili. Evo, onda sam ja gospođu Snežanu pozvao i došli smo do vašeg broja. I hvala vam još jednom što ste nas primili ovde kod vas u vašem domu, vašoj supruzi takođe, pa da počnemo. Vi ste praktično, rođeni ste, rekli ste mi, na Sjenici, jel tako, i odatle ste u stvari sve počelo gore? Na Pešteru, ja sam rođen u Točilovu, u centru Pešteri. Do 41. godine mi smo tamo živeli kao doseljenici, a od nas smo isterani otuda, proterani u stvari, od ranijih prodavaca koji su se kobajagi oselili, bili za Tursku, odnosno za Albaniju. I onda smo kao izbjeglice, živeli nekoliko meseci u Dragojlovićima pored Sjenice, u našem, dakle, zavičaju pravom, odakle Kneževići potiču. Međutim, nisu nas baš tamo dobro prihvatili, mi smo se preselili u Srbiju. U Srbiji došli smo kod Kraljeva u Miločaje. Bilo je to razbojničko mesto, bar tako je bilo na glasu, jer je postojala takozvana Miločajska banda od 5-6 ljudi koja je operisala na čitavom tom terenu, pa i za vreme rata. Čuvala je svoje selo, ali je okolo. I svi su se čudili kako mi to da odemo tamo gde je to mesto. Jer otac Lepe Lukić je bio šef te grupe. Aha. On je bio glavni mafijaš. Međutim, mi smo se tamo dobro snašli, dobro smo, tamo mi je sestra Judata, za bivšeg kraljevog pratioca, koji je bio demobilisan kao žandar sa visokim činom, koji je bio demobilisan tada, odnosno žive u selu kao u svom rodnom mestu. I kad je došla 45. godina, mi smo onda odlučili, umesto da se vratimo nazad na svoje imanje koje nam je bilo na raspolaganju, ali je ono bilo upropašteno. I mi smo, odnosno moji su stari, odlučili da mi uzmemo kolonizaciju, jer smo znali da tu zemlju mi toliko ne možemo tamo ni da zadržimo, zbog eksproprijacije i drugih stvari, pošto su mi braća bila komunisti, starija i tako dalje. Ja sam u Kraljevu nastavio gimnaziju 1944. godine, a po oslobođenju, onda u Vršcu, prvo završio sam tu gimnaziju i onda prešao niže razrede i onda prešao učiteljsku školu.
Znači, otprilike ti Kraljevčani nisu bili tako loši kada ste uspeli da... Ne, samo prema nama su bili izvanredni, jer oni nisu znali ko smo mi, kako smo, da li je to komunistička ili kakva je to porodica ili da li je uopšte ona... Mi smo bili izbeglice tamo, radili smo prvo poslove koje su se morali raditi, a posle smo se snašli. Otac je držao i kafanu gde sam i ja pomagao. I tako da smo dobro prošli uglavnom do kraja rata, da bismo posle prešli u Banat. U Banatu smo se opet, u Banatskom Karlovcu, bili smo ugledna porodica, vrlo ugledna. Braća su mi imala poslove po Pančevu, po Karlovcu, Alibunaru i tako dalje. A ja sam učio školu. Bio sam, tako kažu, napredan mladinac, bio sam skojevac, jer sam u skoj primljen u Kraljevu u 13. godini, u 13 godina. Vi ste 31. godište, je li tako? Da. I šta je, da je, uglavnom ja sam kao, eto, napredni mladinac, bio član glasnog odbora Narodne omladine, pa sam onda bio komandant radne omladinske brigade i tako dalje. Bilo je sujete mojih drugova, bilo je ljubomore mojih drugova, naročito jedno koji je bio ljubomora na mene i zbog drugih stvari, zbog devojke, na primer. To je bilo kasnije, već ste malo... Da, to je posle drugog razreda učiteljske škole. I mog povratka sa radne akcije. I da bome, ja sam odlučio da idem u Pomorsku akademiju, jer sam pre toga bio kao omladinski rukovodilac sa omladinskog letovališta na Krku, pokrajinskog. Međutim, na pretput su me uhapsili, jer sam oklevetan da sam ja rusofil, da sam pošto mi je i brat najstariji bio uhapšen zbog druga u Alibunaru, zbog druga koji je prebegao u Rumuniju i zatvoren u zatvor Udbe. To su bile ćelije od betona, kavesi. A vi ste uhapšeni ovde u Banatskom Karlovcu, ili tako? Ne, u Vršcu. A u Vršcu, aha. Znači, u Vršcu, pred polazak, dobio sam sva dokumenta i putnu kartu i sve za Split, za politički odsek te Pomorske akademije, jer sam bio ovako posebno s te strane primljen. Međutim, sve je to skinuto i umjesto da uveče uđem u voz, ja sam u podne ušao u zatvor. U zatvor. Kakav je bilo? To su bile ćelije, to su bile tek izgrađene ćelije, kavezi u stvari u nekom podrumu, bez svetla. Svetlo je bilo samo jedno u hodniku, a bilo je čitav red ćelija. To su bile vlažne ćelije, betonske, bez jednog parčeta nameštaja. Dakle, beton dole vlažan, beton sa strane, svuda. Tu sam ja sa raznim menjanjem ponekoga još ostao 4 meseca. Između ostalog, jedno vreme je bio tu i neki Ilija Brankov, koji je u stvari stari komunista, sremsko-mitrovački zatvorenik u dva maha. On je primio Žarka Zrenjanina u partiju, ali on je bio u zarobljeništvu, a posle je bio sekretar sremskog odbora i šta ja znam šta je bio sve na kojim funkcijama. Uhapšen je u stvari kao načelnik unutrašnjih poslova. Vi ste bili praktično cimer sa njim, je li tako tu? Cimer sa njim i on me je uputio u stvari u te partijske sve tajne kakve su bile, u Sremsko-Mitrovačke te odnose, u zatvore kakvi su nekada bili,
gde nije moglo biti saslušanja bez advokata, gde nije moglo biti batina što se tiče komunista, jer bi odmah neko pokrenuo u skupštini raspravu o tome i tako dalje. Tako da su ti zatvori bili u stvari pravi komfor u odnosu na ono što smo mi doživljavali. Nama su govorili da su to zatvori za ratne zločince i von Birovce, ali dobro. Posle sam prebačen u sudski zatvor, to je već bilo onda komfor, jer je imao patos, imao prozor sa rešetkama. I koliko ste bili u tom sudskom zatvoru? Još dva meseca čekali smo da se formira grupa koja će ići za Goli otok. E sad, kako su vas ispitivali? Zašto? Jeste vi bili stvarno rusofil ili bili su... Pa nisam ni znao za rezoluciju. Ne znao sam za rezoluciju, ali nisam je nikad pročitao u životu. Posle, čak ni posle, kad sam se vratio, ja nisam hteo da je vidim. Nego je to jednostavno oklevetan. Tu te ne pita šta, tu nema pitanja o nečemu konkretno, nego jednostavno ima pitanje, pričaj šta si. Ti počneš da pričaš da si bio omladinac, da si odličan učenik, da si bio ovo, da si bio ono, da si bio ovo. Ne, to ne tražimo, marš, opaliti šamar i nešto. Pričaj sa kim si sarađivao, neprijateljski. Nisam nisak. Pošto vi niste nisak, i kako to oni primaju? Pa ništa, ja sam saslušan jednom, ostavljen sam tako u ćelijama i jedne večeri sam, da bi se valjda neko iživljavao nadamno, jedne večeri su me izveli u neku prostoriju tamo u njihovih kancelarija, to je bilo u dvorištu UDBA. U neku zatvorenu kancelariju bez prozora. Tamo me jedan počeo da me ispituje, stavili su me na neku hoklicu. U ćošku su bili neki nameštaj, neke šprave za mučenje, ne znam ja šta je sa to sve bilo. I onda je on mene lepo počeo da ispituje, da pričam, da ajde onako, ti si bio ovo, ti si bio ono, ti si dobar bio, šta je i tako dalje, sa nama da radiš i tako dalje. Ja, šta je, mogu šta da radim? Nema, ja radim uvek. A onda je jedan po jedan, ušla su još dvojica iza zavese sa kratkim rukavima, iako je to bilo već jesen, hladna, nisu imali stomake, nego bili su mrmpalije. I onda mi je prvo ovaj što mi ispitivao palio šamor, onda su počeli oni da mi bio i gaze, ja sam pao sa stolice i tako. Odneli su me kasnije, kad sam se osvestio, stražar me je odvukao nekako do ćelije. Tamo me prihvatio taj, kako se zove, taj Brankov. I on mi je pomogao, on mi je prostro njegov zimski kaput i tako dalje, da. Tako da sam eto tu. Zatvor prošao na najgori mogući način. Nisam mogao da dobijam pakete, već samo veš. I to mesečno. Prvo nisu ni znali gde sam. Ovi moji iz Karlovca, majka posebno, je patila. I onda jedno jutro, kad su nam posle dva dana uzimanja podataka, slikanja, od otisaka do slikanja raznih u profilima i u ambasi svako dalje i tako dalje. Onda su jedno jutro pre zore nas pokupili nas jedno. Jer to je bilo sad, tu smo bili zbirni. Pokupili iz dve, tri ćelije koje su bile. Jer u svakoj ćeliji i u zatvori, iako su to, nisu bile sobe, nego opet ćelije bez igdiče, kar je bio patos. I onda su nas pakovali, po dvojicu vezali na voz. Išli smo putničkim vagonom, koji je samo za nas bio rezervisan.
Pokušao sam u Bananskom Karlovcu da se javim nekom, jer su i onda tu bilo puno ljudi koji idu na posao ujutru već rano i tako dalje. Nisam mogao nikoga da vidim. Pančevo je bilo zbirni zatvor za ceo taj deo Banata. Tamo su nas držali od jutra do negde do ponoći. I bez vode, i bez hleba, i bez svega. U ostalom, mi hranu nismo imali ni tamo, nego ujutru parče hleba, proje i posle neke čorbe ili čaj za ručak i večeru. A ovde nismo imali ništa. I onda su nam negde oko ponoći pukovnik Udbe, koji je inače obilazio i zatvoru, koga sam upoznao i zatvoru u Vršcu, i još neki, njega sam prepoznao. Onda su izvodili jednog po jednog, hodnik tamo, veliki hodnik, i bio je postavljen sto i neko da potpišemo presudu. Presuda je bila na par trećini papira, šapilografom izvučena. To je samo upisano ime. Ostavljeno da se upiše ime i kazna. I kad sam ja pročitao to da se kažnjavam na 20 godina društveno korisnog rada, ja sam maltene pao u nesvest. Jer nikakvog obrazloženja nije bilo, ništa za neprijateljsku delatnost i gotovo. I međutim, posle su mi objasnili, jer bilo je pravnika tu u sobi, tog zvirno, jednoj zvirni soba, da to nije 20 godina, da sam ja ili ja pogrešio, možda sam i pogrešio, ili su možda namerno hteli da me isprepadaju. Da isprovociraju. Da, jer administrativna kazna nije mogla da bude veća od 24 meseca. I tako sam, eto ja, to se izređalo do negde pred zoru. Jeste vi nešto potpisali, niste? Pa, potpisao sam to parče papira. To parčence papira, jel? To parče papira, ali ja potpisao i ništa više. A oni će dopisati. I vidjet ćete kasnije. Taj papir, kad sam pregledao dosije, kad se promenila vlast, kad je bilo ovo sada, taj papir je pretvoren u dva lista čistog belog papira sa mojim originalnim potpisom. Optužba sa svim obrazloženjima i bog zna šta. I nisam politički krivac, nego sam uhapšen kao u Beogradu u nekom kvartu, ko zna gde, ne znam ja to pojmo, kao maloletni delikvent. Dakle, hoću da kažem, cela moja dokumentacija, skoro cela, je falsifikovana u dosijevu. Zamislite onda kakva nam je dokumentacija OZNE i Udbe za tolika ubistva koja se posle oslobođenja dogodile. Vi ste praktično otišli, znači, na Goli otok kao kriminalac. Pa, nisam mogao, jer tamo nije mogao kriminalac. Nego je, navodno, piše tamo, nego je, kako maloletnik, ja sam se onda politički izjašnjavao, i onda su oni ustanovili da sam ja, ko zna šta po Banatu radio, sabotirao naftna polja i ko zna sve šta, učestvo u prebacivanju preko granice i tako dalje i tako dalje. Dakle, nešto sasvim što nema nikakve veze sa mnom. I kad sam ja to vidio, ja sam kazao, zatvarajte dosije i nisam se htio ni da gledam. Ja sam video, to vam samo, ovo je ubačeno kao vanredno. I šta je dalje? Onda su nas potrpali kao cepanice, kao neka drva, u neki autobus, ne znam da li je bio samo taj ili da li je bilo još koji.
jednog preko drugog, onako smo nabacani. Prošli smo kad se slanjavalo, onako, prvi. Mislili smo da nas vode u Dunav. Tako da je bila jedna panika nastala. Međutim, vozili smo nas kroz Beograd, došli smo do Topčiderske stanice, tamo jedno 500-600 metara od stanice na polju, na čistini. Podelili su nam po jedan hleb, pekarski taj, sa malo mermelade na hleb. To je bila ogromna kompozicija stočnih vagona, tih furgona, kako ih mi zovemo. U jedan su nas strpali, zamandalili s polja i razume se, ljudi gladni, neki čak i danima nisu jeli ništa, počeli su to da jedu hlad. Da jedu i negde na putu počela je muka jer je izgleda u mermeladi bila kvarna ili ko zna šta. Onda je nastala u vagonu muka. Odredili su jedan ćošak za WC i za i tako smo u povraćanju. I ja sam imao neku sreću jer je do mene sedeo čovek koji nije reči progovorio nikako, dok ja nisam zagrizao hleba. I onda me on gurnuo, jer sam bio sa jednim pravnikom iz Zrenjanina, bio sam vezan za ruku u levu, a on je bio do mene desno. I on je onda gurnuo me rukom i kaže, ne, čuvaj se, dalek je put, nemoj da jedeš mermeladu. I tako sam ja nekako došapnuo i ovom mom parnjaku, a policajac je sedeo na vratima furgona unutra, koji je bio s polja zatoren, ali bez oružja. On je samo sedeo na jednoj koklić ili ne znam ja kako sad staje. I tako da je da smo negde tamo iza Zagreba, ko zna gde, negde u Lit tamo, kod, ne znam, ne mogu da se orijentišem uopšte, na jednoj jutreni u jednom kršu voz se zaustavio na sred pruge. I onda su nas pustili, otvorili vrata, da se očiste vagoni, da se isprazne ko hoće i ko mora. To je trajalo jedno pola sata, to je bilo predveče, sunce je bilo na zalasku. Vagoni su očišćeni, to sve, mi smo ušli. A naokolo, okolo, ja nisam se odmisao od vagona, ja ne znam to, da li je tako bilo. Ali neki koji su išli na veliku nuždu i koji su išli malo šire, kaže da su naokolo bili postavljeni mitraljeski. Ako neko pokuša da pobegne? Da, blokirano je bilo sve. I onda su nas ponovo potrpali u vagoni. Ja sam odmah, ona me valjda vazu opio, zaspao. Probudio sam se u Bakru, kod Rijeke, kad su vagoni stali, pa krenuli, pa stali, pa krenuli, pa stali. Ono kako je koji vagon dolazio na rampu neku, tako su vagoni se pomicali. To je bila ogromna kompozicija, rekli ste. Ogromna kompozicija. I onda, pa 1200-300 ljudi je bilo tada u toj grupi. I onda smo tu te odmah upadne po dvojica u nekim crnim odelima i izbacujete onako ko te gurne tamo te, obično, a koloseka je bilo jednu 15 koloseka
preko svitih koloseka postavljeni su daščana staza, potpun mrak, samo se tamo u daljini na kraju videlo jedno svetlo kao neki, kao fenjer neki dalje. Šta je tamo, mi nismo znali. Sa obe strane te staze, preko koloseka, daščane, bili su postavljeni batinaši, koji su svakoga ko je prolazio udarali, i to bez sažaljenja i bez ikakvog kompromisa. Stigli smo tamo do tog svetla, tek sam onda video da to u stvari mi, da je to brod. I sa broda je to svetlo i onda su... Znači, pre nego što ste ušli u brod, dobili ste batine? Pa da, na tom putu, toj stazi, koja je bila otprilike preko tih koloseka, pa oko, da ne preteram, ali oko 100 metara najmanje. Jesi imali neke... Možda i više. Neke letve, nešto, ili su ostukli rukama? Uglavnom rukama su me nas to utukli. Bar ja nisam vidio, ja sam bio vezan sa ovim, znaš kako to... Gledaš da ideš što brže, da preskačeš one koji padaju, da što manje batina dobiješ. I kad smo došli tamo, ja vidim ovaj. I mi smo odmah sa obale, onako kako, skakali u pod palublje. Jer je bilo otvoreno. Ne na palubu, nego pod palublje odmah do. Pod palublje je bilo pregrađeno na dva dela, na dva sprata. I ja sam uspio da skočim na taj drugi sprat. Na taj drugi sprat i da ovoga što je pao na leševe dole, ne na leševe, nego na te koji se kobeljali, da ga izvučem. A taj drugi sprat još nije bio popunjen i mi smo onda se gurnuli, otišli do kraja tamo, da skinem boj i to nas je spasilo. Vožnja je trajala, nismo imali vazduha. I onda kad je brod pošao, onda je pušten ovaj vazduh, šta ja znam. Onda smo već nekako mogli da dišemo. Bili smo svi natrpani jedan preko drugoga, jer su dole po dvojica, trojica letvama nas sabijeli kao ovaj... Da vas to više... Kao džakove. Da vas to više spakuju. Da što više jedno preko drugoga. Jednog preko drugoga, znaš. E, to je... Ko zna. Mi smo bili, kažem, do daske, do kraja broda, tako da nismo... Imali smo ovaj moj drug imao preko sebe, ja sam nekako bio u zaštiti. I ovaj... Tako smo putovali od negde ponoći, valjda, do nešto popodne. Tako smo putovali k tim Senjskim kanalom i tamo skroz, dokle smo bili, dok stigli. Pred luku koju je, gde je trebalo da stanemo, priručno, razume se, to je do dasaka napravljeno u jednom zalivčiću. Ovaj, čuli su se glasovi, ua, bando, živo Tito, živo ovaj, živo ono, pa dole izdajnici. Oni vas čekaju, je li tako? Vika, gužva. Mi smo čekali da nas očekuju, obe ručke, oni nas očekuju. I ovaj, i onda se vozi, ovaj brod je stao, počeli su da izbacuju, tražili su dvomotorce, uvek ko je ko, te dvomotorce su već tu prebijali, dvomotorci su bili oni koji su povratnici, jer ja sam bio u četvrtoj grupi, a već pre toga su dve brigade izašle, oslobođene. Ovaj, tako da su oni najgore prolazili. Odmah sa palube, odmah kako su nas izbacivali na palubu kroz neke, preko nekih merdevina,
prihvatao nas je 100 stroj radne brigade. To su već ti ne poluslobodnjani, nego ti koji se pripremaju za slobodu, koji su izvađeni iz žice, imaju posebnu hranu, čekaju odlazak negde na kopno ili negde da rade još koji mesec dana, ali su i dalje zatvorenici. E sad, oni su već dobili svoju, na neki način, satisfakciju da su se popravili i oni su se svaki je pokušavao da se pokaže, se dokaže. Sad šta da vam pričam, da sam ja odmah sa palube skrenuo na stranu, skočio sa palube na obalu i počeo da bežim uz neko brdo. Sa ovim drugom, jel? Ne, odvezali smo se. Sad ništa ne ustroj, nije moglo da ide sad ovaj. I ja, međutim, uhvatili su me odmah, vratili me nazad. I onda sam, one koji su bili usrani, koji su bili svi, oni nisu bacali u more. To je tamo, taj deo bio već plicak, tamo mogli su da ide, to je bila mart mesec, rani dani. Još uvek je bilo zima. I posle vraćali u stroj. I onda sam ja kroz stroj došao do, prošao radnu brigadu. Bio je neki zaravan. Ja ne znam vi da li to znate, šta je to. Šta je plandište? Kad ovce planduju. Znate kako planduju kad je toplo. E, tako smo mi onda na toj zaravni. To je bio jedan krug od prilike stotinak. Uvek. Ali niste imali hladovin? Uvek zatvorenika. Ne, kakav hladovina. To je mart mesec, to je hladno. Nego šta? Bili smo, svako je držao glavu između nogu drugoga. I to je sastavljeno kao prosto napravljen plato od ljudskih tela. Po njemu su gazili batinaši i letvama ravnjani nas po leđima naokolo. I ja sam upao u tu, kako se zove, ne znam da nekom Božjom promisli, nisam uspeo sam da ne ulazim unutra, odnosno nego da se ipak držim kraja. Pošto se me sada tu preuzimali, otate su nas preuzeli jednog po jednog i ubacivali sad u stroj robijaša, zatvorenika, koji je bio otprilike oko kilometar i po. E, ali su nas preuzimali još uvek ovi, kako se zove, iz radne brigade. Brat moj je bio jedan od tih koji je bio tu sada u preuzimanju. I on je svom drugu rekao, daj tog klinca sa kaputom. I ovaj je me šćapio i ubacio njemu tamo u naručje, ja da viknem, bato, ali... Međutim, on je, umjesto da me zagrli, on je opalio šamar, bando jedna i probacio me u stroj. Ali to je namerno uradio, normalno da vas spasi? Pa ja sam i pao u nesvest tek na kraju stroja, tog drugog. Jer retko je ko izlazio, ceo taj stroj prolazio. Jer četvrta grupa je najkrvavije dočekana. I ništa me nije bolelo. Kad sam se pogledao u prozoru, sav glavom je bila ko lonac neki ogroman. I šta je? Kažem, ništa me nije bolelo, jer sam bio pretrneo sve, samo me taj šamar bolao. Bratov šamar. I to onako, jer ja nisam mogao da shvatim to šta je.
Međutim, uveče on je imao neku vezu sa zamenikom komendanta brigade i pustili su ga da dođe da me poseti uveče, pred večeru. I onda, međutim, odmah su se okupili da neko nešto čuje, da neko nešto zna šta je. Međutim, nismo mogli da pričamo ništa, nego samo da mi on da održi lekciju ovako ko Bojagi, da mi strpa nekoliko cigareta u džep. I kad sam video ovaj njegove suze, ja sam onda bilo mi jasno. Eto. Zašto je ovaj to uradio? Posle to. Teška je to stvar. Teška je to stvar jer pred njegovu smrt on je umro od posledica Golog otoka. Pred njegovu smrt, kad je bio na slobodi već posle toliko godina, u razgovoru sa mnom on me još uvek pitao: Vule, jel te boli još onaj šama? Bez obzira što sam ja ga ubeđivao da je uradio najbolje što je mogao i tako dalje, jer da me pozna, on je morao da se prikaže pred onima svima, da se prokaže da je on revidirao stav, da on i svog rođenog brata zna da prebija i tako dalje. Ali nisam mogao da ga ubedim, on je to, što sa tim bolom. Aha. I kada su vas onda tu primili sutra? Onda odmah, čim su nas tu primili, onda je bila grupa koja je primala, davala odelo, to su bila vojna uniforma, one stare, kratke one pantalonice, to sve iznošeno, ono staro, pocepano i tako dalje, znaš. Dobijali smo to i onda smo tu, meni su odredili desetka, to je tu bila odmah baraka, tu taj krug, čekali smo u krugu sada i tu je i došao moj brat da se uveče, da se vidimo. Večera, svi smo se novi poznavali, jer smo bili ne samo ne beli, nego plavi. Naduveni. Ono crno, oni su bili već pocrneli od bure i vetra i tako dalje. Večerali, onda spavanje, te večeri, kako je ko mogao i šta je. Sutra ujutru zbor i odmah na rad. Odmah posao? Odmah na rad. Komandir, rukovodilac za radove, bio je Slovenac. Kaže statistika da su bili, ne znam, toliko Hrvata, toliko Slovenaca, toliko Makedonaca, toliko, ne znam, Šiptara i tako, ne Šiptara, nego Kosovaca i tako dalje, vojvoda. U stvari, to je sve falš. To je sve falsifikat. Jer svi su ti koji su bili isti, većina koji su bili ti iz tih republika su bili Srbi. Iz Bosne, iz Hrvatske, to su uglavnom bili Srbi. Ja ni jednog od 200 i nešto ljudi u mom paviljonu, ja ni jednog Hrvata nisam upoznao. Tamo piše da je bilo 70% Srba, ne znam, 70% Hrvata. Ne, to je bio logor za Srbe. Da što odmah razumemo, za neposlušne monarhiste. Ideni tvorac i u stvari ko je drugu titul praktično šapnuo, to je bio Miroslav Krleža, koliko sam ja nešto čitao. Pa oni su to razgovarali, to ko zna, međutim to je Titova ideja da se logor napravi. Pa Tito je bio maher čoveč, Tito je smako hiljadu komunista za vreme stare Jugoslavije kao špijun Kominterne i Staljinov lični špijun. On je bio glavni tamo sa grupom. Ima u mojoj knjizi sad ovoj novoj koja će da izađe sve to. On je jedan od tih, on je znao sve
To što je onda bio ovde fin i veliki car nad carevima i što se ponašao kulturno i tako dalje, sve je to. Sredio je sve stvari, došao je na vlast, pa šta mu treba drugo? A mislite da je on to radio zajedno sa Staljinom u dosluhu ili je radio ovako nešto perfidno pa je Staljin to prihvatao? Pa šta, Staljin je prihvatao. Pa on, ajde opet jedna digresija. Kad je sedao, zauzimao prostor generalnog sekretara u Parizu, bilo je nekoliko komunista, Kardelj, Krajačić i tamo šta ja znam, još neki ti. Bio je i ovaj Dedijer i još nekoličina. Tu je na toj sastanak poslat iz Kominterne Petko Miletić da preuzme dužnost vršioca dužnosti generalnog sekretara. Pošto je ubijen bio generalni sekretar, bio likvidiran u Moskvi. Međutim, Tito ga je oterao, on je zaseo na taj presto, a za Miletićem je otišla Bumaška, da je Miletić čim je došao u Moskvu streljan ponovo. Streljan. Jer je bio navodno nemački špijun i nemački i ovaj i trockista. Tako da je to je bio maheraj sve, pa Tito je došao. Treba proučiti, treba. Morate jer priznati mi proučavamo lažnu njegovu biografiju. Morate priznati da je on ipak bio čovjek vrhunske inteligencije. Ma super. Najveći frajer sveta. Evo engleski naučnik ga svrstava u 12 najvećih zločinaca Drugog svjetskog rata. On je bio vrhunski inteligentan. Kakav kumrovec, kakva glupost. Zašto su onda Hrvati protiv njega? On je bio pijanista odličan. Poznavao je književnost bolje nego ja, što sam profesor književnosti. Znao je svu etikeciju bolje i taj diplomatski bolje od svih. Znao nekoliko jezika. To ne može radi koji je Kobojagi radio u Smederevskoj Palanci ili u Kraljevici ili šta, gluposti. To je sve namešteno. Možda je to bio stvarno pravi Broz koji je radio u Smederevskoj Palanci. Može. Da, tako mislite, pa moguće. Moguće. Moguće da je. Evo koliko, ajde, o njemu se stalno priča i na televiziji. Malo, eto, digresija. Ali njega čak i Hrvati napadaju kao da je on njima, ali on im je u stvari praktično napravio državu. On je udvostručio prostor. Istra, Dalmacija, sve to. Znači oni moraju da budu svesni ko je on. Nego da se mi vratimo na... Ne, kažu sada istoričari, hrvatski kaže, on nije Hrvat. On je Slovenac, a Slovenci kažu, ne, nema veze sa nama. Ima jedna... U svakom slučaju njima je učinio posao. Ima, pa jeste. Ima jedna teorija da je on u stvari sa Bečkog dvora, da ne kažem kopile, jednog generala i jedne tamo žene. Pa tako. Šta ste pričalo tamo na Otoku i tako dalje, to pošto ste... Sad Goli otok, ajde idemo. Šta se pričalo o njemu tamo? Je li bilo priča o tipu? Ma otkud, pa nije se pričalo u Jugoslaviji sve da od njegove smrti ništa. Osim ono što je zvanično on kazao. Što je bilo na televiziji, ili tako? Niš, ko je smeo da kaže o Titu nešto? Jedan moj kolega ovde u hemijskoj školi profesor, samo je kazao da možda to nije Tito bio. Da je zamenjen. 5 godina, i to je bilo posle, kasnije, sad, kad sam bio u Zrenjaninu, to je bilo negde 71. druge godine. Na 5 godina je robije, nekoga je izrazio da prijavio. Na 5 godina je osuđen bio. Ko da kaže to? Tito, samo Tito partija, Tito partija, Tito partija. To je on. Ura.
I kako ste provodili tamo, jer su vas ispitivali ponovo tamo na Golom otoku? E, sad to je posebna procesija, to je poseban, ko nije bio tamo i ko opisuje Goli otok, ne može to da shvati, niti istinito da prikaže. Prvo, odmah ideš na rad i odmah počinju procesije. Svako veče je politička konferencija, posle rad, krvavog rada. Hrana je takva da niti si gladan do kraja da umreš, niti si opet sit, nego si večito gladan, to je teška muka, tako polovično biti uvek. I onda uveče konferencije i onda jedan po jedan u saglasnosti sa upravom, jer tamo su bile udbe za Srbiju, za Jugoslaviju, pa udba za Srbiju, pa za Hrvatsku, za Sloveniju, za svaku republiku i za svaku pokrajinu. Ja sam pripadao pokrajinskoj udbi. Moj iskaznik je bio, kako se zove ovaj? Pinke je video Tita, jel? Pinke je brat. Palkovljević. Palkovljević. Što je bio posle ministar unutrašnjih poslova u Vojvodine. I onda, u saglasnosti sa svojim, kako se zove, iskaznikom, sa svojim iskaznikom, odnosno iskaznik daje nalog, i sobni starešina sa svojim pomoćnikom i sa svojom bandom koja ima, jer u svakom paviljonu, ta paviljonska konferencija, u svakom paviljonu ima tih ubačenih ljudi. Nisam vam rekao da sam tog prvog dana kad sam bio na poslu, ja sam samo izdržao do 2-3 sata, posle sam onesvešćen bio, jer me gonio ovaj ustaša. Ali nije bio Hrvat, nego iz Duvna, jedan neki musliman, Meho, koji je bio osuđen na 20 godina. Posle sam kasnije saznao. I on je doveden tu da sebe na neki način izvuče. Takvih je bilo. I onda pred, to je ta politička konferencija, iznošenje stava. Marko Marković, ajde. Pošto je dobio sve podatke od iskaznika, onda sad ti pred sobnim starešinom i pred celim kolektivom izlažeš. I počneš samo da nešto ovako vrdaš, onda ua, vika, ua. Da bi primer bio jasniji, ja sam posle 20 i nešto dana došao na red da iznosim stav. Izašao sam pred kolektiv, jer sve dok ti ne prime stav, ti si van zakona. Mogu sa tobom da te jure, da te gone, da te biju, da te rade, da rade šta hoće. I ja sam počeo da iznosim stav, iznosio sam ono što ja jesam. Ja sam učenik bio, to, bio sam Skojevac, dok je postojao Skoj, jer onda je bio rasformiran već Skoj. Bio sam to. Ne, to ua bando, to je. Pričaj. Šta si tu, svoju neprijateljsku delatost? Nema. Onda su skočili oni neki koji su sedili na šljunku, onako to su bili još. Skočili na mene, sobni starešina je zaustavio i kad su vidjeli da ja ne mogu ništa drugo da kažem i da ne mogu da kažem ništa, onda je sobni starešina, on je poznavao mog brata
Poznao je mog brata i onda je on zaustavio i kaže, čekaj, stop. Ajde, ovo je, on je još, on izgleda, još ne shvata gde se nalazi. Suviše je mlad da bi to tako shvatio. Predlažem da mu se odloži stav. I meni lepo odlože stav. Ja još mesec dana van kolektiva. I drugi put kad sam... Da li je to bio taj bojkot takozvani? Nije to još bojkot. Aha. Ne, ne. Dobro. Ne, posle ću vam reći bojkot. Na svom primjeru, da ne ponavljam za drugi. Jer su ove koje su veće glavešine, da ne govorim šta su, već u toku isleđivanja skakali su ti, tukli ga, gazili i tako dalje, pa ponovo nastavljaju i tako dalje. Ali vidjet ću ti kroz moj primjer. Kad sam ponovo iznosio stav, ja sam pre toga, neko mi je to nagovorio me neko, da ja napišem izjavu za islednika i da se javim na raport kod islednika. Javio sam se, ali on uzeo to strpao u ladicu, nije ni gledao. Ali u stvari ništa nisam novo rekao, nego sam rekao ono što sam i kazao, ono što sam bio. I kad sam se ponovo pojavio pred kolektiv, ja sam isto to ponovio. Počeo da ponavljam. I šta oni? Onda je počela vika. Jedan je koji mi je ko Bojagi bio drugar Crnogorac. On koji je me ovako podučavao kako je to, da je bala, ti si junak, prvi si bio koji si to i to, tako i tako izneo i koji si se držao tako i tako. On je prvi predložio stroj za mene. I onda se rasformira ta, svi ustanu. Dobro, telefon tamo meni u džepu mi je, neka, mani ga. Ne. On je prvi predložio stroj za mene. Onda se formira stroj od tih 200, 150, 200 ljudi, koliko to se menjalo, koliko je. I onda tamo, svi te tuku, svi te biju. Koliko ste puta prolazili? Pa ko zna, nemam pojma. I onda ponovo. Jer sad si isti. I ja sam kazao, ja nemam šta drugo da kažem. Nekako sam izgovorio. Onda je neko predložio bojkot. Prihvatili su. Svi. I ja sam bojkotovan. E sad, odmah, izlazim iz te grupe koja zaseda i idem kod Kible. Kibla je jedna ovako dasaka, napravljena jedna ovako od 70-80 cm visine, četvrtasta, tu noćni klozet dosta daleko. I to je noćno uglavnom za mokrenje, jer bilo predviđeno. I odmah nad kiblom onda moraš, pridružim se onim koji su bojkotovani, tu se mora da se sagneš i nad kiblom da udišeš taj vazduh dok oni veću i dok oni završe. Bojkotovani je van zakona. Svako ko hoće da se istakne, da je revidirao stav ili da je nešto, on je spreman da te muči. On je spreman da te goni na poslu. Obično se menja po 1, 2, 3 na tragaču. Znate šta je tragač? Ono, što se nosi ovaj. Obično su na tragaču ručke prednje kraće, a zadnje duže. I na principu poluge ti si uvek opterećeniji napred, pa ipak se oni menjaju dok ne padneš. I tako svakog dana ja sam možda nekako
nošenjem, natovarili su mi od luke, pravili smo gore nešto, pravilo se gore neki bazen za kišnicu, jer vode nema na ostrvu. I ovaj, meni su natovarili dva džaka cementa. Ja onako istrpljen, nosio sam do nekle i onda sam pao na jednom mestu. Onda su me videli da sam gotov, da imam temperaturu i da imam sve. Pao sam sa džakovima i mislim da se jedan džak i prosuo, ne znam ni ja šta je. Uglavnom, odveli su me u baraku odatle u, kod lekara. Imali smo nekog lekara pukovnika koji obično nije bio tu, nego je obavljao posao lekar Makedonac, profesor sa fakulteta, koji kad me video, zaprepastio se sav, i tu sam ja onda odležao 2-3 dana, dok nije došao ovaj pukovnik. On je kad je vršio pregled, bila mala jedna prostorija, ovakva prostorija, ali na spratu krevet, i tako bilo nas u bolnici, to je bila bolnica. Bilo je nas valjda 20-ak, nije moglo više ni da stane. I onda kad je on video šta je, ko sam ja, i kad je čuo da sam bojkotovan, marš napolje, ajde, vodite ga tamo. Ja već sam se bio malo oporavio i nastavio, eto tako. I nosio sam taj bojkot mesec i, ja ne znam, 10-ak dana, tako nešto. I onda su mi skinuli taj bojkot, ipak morao sam da priznam da sam neprijatelj. Kazao sam, jeste, recitovao sam Majakovskog na priredbi, razgovarao sam sa neprijateljima, neprijateljski sam razgovarao sa mojim ocem, moj otac star, i majkom, sa tim što mi je ispakovao, što mi je i podmetnuo. Toga, mislim, nije on. Pazi, koga god pomeneš tamo, ako je on, nije, on njega hapse, ako je on ovako zdravio to. Međutim, njega ne samo da nisu uhapsili, nego on je ostao kao rukovodilac. Ja. Da. I tako nekako sam, pa i bio mi je naklon, ne mogu reći, i islednik. Islednik, jer sam pre toga bio kod islednika. I on video je, on zna da sam ja, ko sam ja bio i kakav mladinac i kakav sve on znao o meni. Znači, ipak je bio malo zato što ste... Pa eto, onda je verovatno on rekao, i posle dva dana meni skinu taj bojkot, a pošto sam bio istrpljen, onda su me ubacili u neku rezbarsku radionicu. Tamo smo izrađivali šahovske te figure i table. Bilo nekolicina. Vi ste bili tamo praktično jedan od pismenih ljudi, je li tako? Pa, i radio sam tamo jednu 10-15 dana. Međutim, tamo je bilo, taj rukovodilac te radionice bio je navodno nepopravljiv. Ali je bio nezamenjiv u struci. I on je I sad oni su očekivali verovatno od mene da ću ja, kad su me već ubacili u tu radionicu, da ću ja nekoga od njih. Međutim, ja nisam ni jednu dojavu napravio za to vreme. I onda jedno jutro ja se odvajam da idem sa još nekima koji idu u kuhinju ili šta ja znam, na druge poslove, da ne idem na kamenaru, tamo na taj fizički rad. Međutim, rukovodilac radova, Boksan, nazad. I vrate me ponovo na tragači, na to. Radio sam kao, nisam bio bojkotovan, ali sam
trnčio, trnčio i čekao bolje dane. Je li bilo ljudi koji su više puta bili na bojkotu? Pa eto, ja sam na Goli otok. Na bojkotu. Pa evo je... Koji su više bojkota izdržavali? Pa moj brat, treći, koji je bio tamo. Mi smo, moja brigada, kad sam ja pušten na poluslobodu, bili u Bosni. On je došao sa majkom da me poseti, on je radio u vojnoj ustanovi u Pančevu. On je došao da me poseti. Međutim, samo zbog toga. On je čim se vratio bio uhapšen. On je bio 3 godine tamo. On je 3 puta bojkotovan. On je 6 meseci u jednom turnusu bio bojkotovan. I da li ste vi onda tamo neke, koliko sam ja čitao, 51. ili već kad je došao Dobrica, prvo Dobrica Ćosić, jeste vi njega tu, da kažemo, sad čekali? On je bio kad sam ja bio. Jeste vi znali ko je on? Ne. Nismo znali, ja sam, posle sam čuo da je bio tu Dobrica Ćosić. Saznao sam, jer je pozivao neke svoje poznanike u upravu. Uprava je bila, to je bila jedna zgrada hotelskog tipa, koja je imala teniska, igrališta i sve moguće, tamo oni su, i on je tamo bio. I toga je bilo? No, ali ne za nas. Da, naravno. Nego za iskladnike i za te. Oni su živjeli ko Bog. Je li bilo tamo žena? Ne. Kad žene su kasnije preseljene na Goli otok sa Svetog Grgura, to je ostrvo jedno susedno, ali oni su bili na drugom kraju Golog otoka. Nije bilo mešanja. I znali smo da je on tu i ja sam i on je referisao, čujemo, saznao sam Rankoviću, Ranković, ne znam ko je, Kardelju i tako dalje, i kaže da je onda Ranković posetio Goli otok posle njega i da je malo popustio malo. Međutim, predsednik udruženja koji je bio ovde otočana kaže, kako crno, kako je tek vama bilo kad je nama bilo popušteno. E, rekao, da znaš samo. Znači, popuštenje je bilo, znači, minimalno. Ma da. I koliko ste... Dobrica, samo još ovo da završim kod Dobrice Ćosića. I on je onda zaćutao. 40 godina je on ćutao o tome. Da bi napisao knjigu Vreme vlasti, u kojoj je oklevetao Golootočane. On je oklevetao Golootočane, jer je uglavnom razgovarao sa upravnicima Golog otoka, koji su mu prikazivali da je to bilo ovako ili onako i šta ja znam. I on kaže da su se Golootočani sami sebe tukli. Jesu, to je tačno. Ali zašto i kako? Naprimjer, kad je stroj taj, ako te onaj što stoji iznad tebe, policajac na svaki 10 metara iznad tamo, ako te vidi da samo sabotiraš, on samo dođe i gurne te nogom u stroj. I šta mi, moraš da, tu nema Boga, tu nema zabušavanja. I ja sam morao da pisao sam otvoreno pismo, pisao sam, to i u knjizi mojoj ima njegova o njemu. Tako da on nije baš, malo je pripomogao, ali i on je bio zadrti komunist. Da. On je bio, nije pomogao on tome, u tome ništa. Jer on je bio u takvoj situaciji da je mogao sa Rankovićem, ali Ranković je bio slugan, dobro, to u redu. Oni su svi. Tito je odabrao ljude koji mogu iz Srbije da rukovode. Otišli su svi
koji svije sve smakao koje je trebalo smaći. Pa kad je otišao na kraju Blagoje Nešković, onda je on tu praktično... Blagoje Nešković, Žujović, Arsa Jovanović. Arsa Jovanović, šta mislite, gde je ubijen? Pa u Beogradu, verovatno. Pa eto, vidiš. Oj, a... I koliko ste vi odležali tamo, odnosno koliko ste bili na... Pa ja sam bio... ja sam bio tamo oko 14 meseci. Tamo oko 14? I ovamo 6, znači nekih 20 meseci? Tamo, ja sam otišao kod... Bio sam, eto, kažem tako, tavorio sam, napravio sam se lud, izigravao sam budalu. Majke mi, celo vreme, na primjer, onaj kad me potera, kad nisam bojkotovan, pa me potera ovako ti koji su želili da se... Ja spustim ovaj, kako se zove, tragač, uzmem kamen i sve ću ti razbijem glavu. Majku ti jebem. I onda počnem tako, i onda ja pričam, a kršta tako lupetam, oni, ti si lud. Pa šta ako sam lud? I tako sam ja izigravao ludaka, tako da su me svi posle otpisali bili. I odem ja kod ovog izglednika, nema, brigada se formira, brigada se formira, odmah kad ode jedna, formira se druga. Jedna grupa, pa onda se ona dopunjuje drugom, pa trećom, pa četvrtom, pa petom, pa šestom dopunom. Znaš, uvijek se pokaže po neko da je dobar i sve znam da je, i onda se dopunjuje. I kad se posljednja dopuna te brigade, koja je trebala da ide za Bosnu, završila i kad su trebali da idu, ne sutra dan, nego sledećeg dana onog, ja sam otišao kod izglednika i kazao, ako meni treba i treća školska godina da propadne, meni ne ostaje ništa nego da izvršim samoubistvo. A on gleda, svaka čast, kaže, jedan je prijatelj manje. Majke mi, to je takva istina. Bez ikakvog ulepšavanja. I onda napravio pauzu i kaže, marš napolje. Iz kancelarije njegove. Jer su imali upravnu zgradu tamo. I ja izlazim i kažem, živeću iz inata. I Bogu hvala. Živeću iz inata. I Bogu hvala, eto nas ovde kod vas. I sutra dan, uveče, vanredna dopuna brigade. Njih 7-8 zatvorenika iz UDBA Jugoslavije i jedan jedini zatvorenik iz UDBA Vojvodine, Vuksan Knežević, ulaze u brigadu. I ja skočim sa stene, jer dobro se nisam i ubio. I sutra dan ujutru smo krenuli. Ja sam morao sam da se javim prvo izgledniku. Potpisao sam navodno neku otpusnicu za koju ja nikad nisam ni slova video, a neko li da je pročita. Posle mi jedan kaže, ti si potpisao obavezu. Kakvu obavezu? Pa kaže da budeš saradnik. Ne znam. Šta sam potpisao, ne znam. I to me posle gonilo. Kroz srednju školu i kad sam dobio posao, kad su me isterivali, jer ja sam proteran iz Banatskog Karlovca, iz ogledne škole, ja sam proteran, iako sam imao najbolje ocene iz to je bila ogledna škola. Najbolje ocene, ja sam proteran da u roku od mjesec dana moram da napustim mesto i školu. To je bilo neka 51. recimo godina, ili tako? To je bila 60. godina, 61. A kao učitelj ste bili tamo? Ja sam bio kao učitelj i vanredni student. I
I ja sam došao onda u Zrenjanin. Slučajno smo bili tu, tu je bila njena tetka i njen muž, a tetkin muž je bio sudija i drug tog što me ocinkario. Ali malo smo, kako se, krenuli smo malo napred, da se vratimo, vi ste praktično do 51. bili na Golom otoku. Da. I onda kad se to završili, priznavali ste, jel tako, onda su vas praktično... Onda sam bio primljen u kolektiv. U kolektiv. I gde ste išli posle Golog otoka? Isto sam radio na Golom otoku, sve dok nije brigada. A posle kad se formira, kad je ta brigada pošla, pa to sam i hteo da kažem. To. Ja sam to potpisao ujutru i odmah na brod. Sedeo sam malo na palubi, gledao ostrvo kako ostavljamo i kako ljudi rade i kako namašu. Nazad za Bakar, jel? Idemo za Bakar. Ja sam sišao u potpalublje i zaspao i probudio se u Bosni, u Brezi. Nemam pojma kako smo sa broda prešli u voz. Nemam pojma kako smo celog noć i dan putovali. Uglavnom ujutru mi smo bili od Zenice do Breze. U Brezi sam se probudili su me i onda sam sišao sa voza i išli smo u Brezi, smo bili smešteni da gradimo prugu, odnosno da probijamo tunele na pruzi Breza-Vareš. Tu smo ostali mesec dana do 1. maja. Tada su pročitana naša imena. Da smo uslovno oslobođeni. Uslovno oslobođeni. Zašto uslovno? Dobro, to je drugo pitanje. I onda su izašli oni koji treba i kaže, ali u zahvalnost Titu i Rankoviću i ko znam kome, predlažemo da ostajemo još 3 meseca na pruzi. Žicu su nam skinuli, ali režim je ostao isti. Žicu, jer mi smo imali tamo žicu i logore i logor u Brezu. Onda smo išli danju, radili na pruzi, a noću, često kao dobrovoljci, u rudnik Brezu. Sa poznatim Alijem Siratanovićem. Jeste upoznali Aliju? Video sam ga više puta. Nisam lično sa njim bio u njegovoj grupi ili šta ja znam. Ali video sam ga onako stabilan, nižeg rasta, stabilan čovjek, ali je on bio stalno pod doziran alkoholom. On čim se istrezni, tresle su mu se ruke i sve, morao je uvijek da popije nešto da bi išao. Već je bio, posle se oporavio, vidim, posle kad je prestao da ide u rudnik. I onda u rudnik radiš noću, danju radiš na pruzi. Danju na pruzi noću. I kad se to završilo, odmah kad sam pušten na slobodu, ja sam pisao svojima, mogli smo da napišemo onda pismo, jer do tada samo jedno sam pismo sa Golog otoka mogao, jednu kartu da napišem. I to da se ona dobro pročita, pregleda šta. I ja sam vanredno napisao još jedno pismo školi. Kao ideološki sada svestan čovjek. U stvari da bi umilio ovoga istradnika, jer on mi je to predložio. I došli su mi majka i brat, proveli su oni tu noć, ja sam sa njima bio do jedno 10 sati uveče, razgovarali smo i valjda na osnovu tog razgovora i prisluškivanja, jer pre toga dočekali su ih na stanici. Žene, neka žena, pa onda druga žena,
da imaju stan, da imaju ovo, da imaju ono. A iznad logora je bilo jedno naselje koje je bilo supovsko naselje. Ja to nisam znao. I jedna žena nas je ubedila da je muž, ne znam, u zatvoru i njoj, i ona je imao na sobu, besplatno nam daje, da je to da se oni odmore i da. Mislim, to je bila prislušnik. Uređaja, sve su čuli, šta su bi, šta je bi, šta smo razgovarali. I moj brat je spakovan sutra, odnosno nije na kućnom pragu kad se vratio. To je, i onda mi je prestalo sve. Moja pisma nisu odlazila, odnosno ja sam pisao redovno, nijedno nije stizalo, niti od kuće meni stizalo što. Ipak se usudio otac, stari, da dođe da me poseti posle 2 meseca i nije mi rekao za brata. Znao je kako će to da me pogodi. I tako sam ja posle 3 meseca, 3,5 meseca, u stvari, kad mi smo onda pušteni. I kad sam pogledao tu objavu za besplatan voz i tu piše ko sam odmah, da je zatvoreni koji je uslovno pušten. Tako da ja sam bio uslovno pušten sve do rehabilitacije, uslovno, kaženik sve do rehabilitacije koja mi se dešila pre neku godinu. Pa praktično, vi ste praktično bili što ovo Pančevo, što Goli otok i što Breza, praktično 2 godine, je li tako? 23 meseca. 23 meseca, tako je, tako otprilike sam propratio. I posle kad ste tu Brezu završili, došli ste kući ovde, kako se zove, u Zrenjanin ili... Došao sam kući u Banatski Karlovac, drva nemaju. Brat mi koji je pomagao porodicu, ostali su samo tu stari, najstari brat bio bolestan, ostali su samo tu stari i 2 brata mlađa od mene, u školu nemaju ništa i ja sam odmah sutra dan kad sam došao, već sam se oporavio, da se odmah razumemo, na radnoj akciji mi smo imali. Onda, kad smo radili to, zaista dobru hranu, solidnu, mislim, onako, znaš, vojničku hranu, ali to je bilo... Super. Super, čoveče, u odnosu na ono šta smo mi imali. I ja sam odmah sutra dan otišao u Deliblatsku peštaru sa ocem da krčimo tamo nešto, uzeo je on tamo neka drva, i bio sam tamo 3-4 dana. Neposredno pred početak školske godine. I međutim, ja sam bio dužan da se javim odmah u UDBA, čim dođem. Ja sam došao da se javim, kad sam to, posle 2-3-4 dana, još malo me nisu vratili ponovo, zašto nisam ja odmah, gde sam ja bio. Ali nekako sam prošao. Pošto rekao, ja idem za Vršac i morao sam da se pripremim i tamo je sam džak. E, onda su me, oni spakovali moju dokumentaciju i onda da se javim u Vršacu. U učiteljskoj školi, jel? Da. U učiteljskoj školi dolazim kod direktora, on je sav srećan, najboljeg učenika dočekuje, u zagrljaju. Stvarno, majke mi ovo je bilo tako. Sav onako... Radostan. Radostan. I kaže, ne, nećeš ti ići, kaže, redovno. Ićeš u 3. razred redovno. Ja sam 2 razreda bio završio. A 4. razred ćeš da završiš. Po kratkom postupku na ispitu. Ali mora to da potvrdi odsek za prosvetu opštine, gradske, u Vršcu. Ja odem u opštinu da potvrdim i to što on dao, taj predlog. Tamo me dočeka neki poznanik, profesor moj, bivši. Nije profesor bio, on bio vaspitač, a sad je bio šef
načelnik za prosvetu. On kad me je video na vratima, sad je prebledeo, šta je sad? Ja kažem, šta je? Bando, zar ćemo mi ovaj neprijatelje da sad stimulišemo, da završim, marš napolje. Hteo da me gađa sa nečim, ja sam odmah uvatio se za bravu i... Pa kako je prošao taj vaš prijatelj, direktor onda? Direktor je posle mjesec dana prekomandovan za Novi Sad. Dobro, to mu je bilo i bolje, jer on je bio ovaj Slovak, jedan divan čovjek, zaista. On je posle bio, ovaj, nije imao problema sa tim. I on je onda, ništa, kaže, daj mu, upisat ćemo te redovno, pa. I oni mene lepo upišu redovno i posle desetak dana omladinska konferencija biraju rukovodioca, omladinskog rukovodioca škole. Izaberu vas? Izaberu, grupa ustane i izabere Vuksana Kneževića. On se predloži. I vika, užda, ono, ovo, ne može, predsedavajući tu i direktor, ne može, ne, to ja. Ja se branio, nestalo svetlo, ne znam zašto, da li to, koji pojom. Onda aplauz u celoj toj sali, du, Vuksan Knežević, otvori se svetlo. Ko je protiv, nema nikoga protiv, Vuksan Knežević, direktor, predsjednik. Omladi. Sutra dan, zamenik šefa UDBE u školi, ja u kancelariji. Zašto sam prihvatio tu dužnost? Kako? Ja je nisam prihvatio. Oni su, šta je? I nekako sam se oslobodio toga. Oslobodio me, opet direktor još nije bio otišao. Kaže, formiramo mi ovaj kulturno-umetničko društvo, pa ćemo mi izbeći to, pošto moraš da radiš u kulturno-umetničkom društvu, ti si stariji i tako dalje, nekako ćemo da... I tako sam nekako izbjegao. Inače, cijelo vrijeme sam... A da li ste četvrti redovno završili ili... On posle sam završio i četvrti redovno, isto. Znači, nije bilo ono direktora... Ne, nikako. Čak ovaj, što sam ostao dužan internatu, nisam mogao da dobijem diplomu. Jer sam se hranio u internatu. I posle ste se praktično postali učitelj, je li tako? Posle sam bio učitelj. Ne, odmah sam se javio da idem u armiju. U vojsku? U vojsku, jer ja sam bio regrutovan za školu rezervnih oficira. Međutim, ovaj... Ali vas nisu prijavili? Znao sam da to neće ići, ipak sam se prijavio. To je odmah, oni su prihvatili, bio sam u Doboju, u toj takozvanoj, koja bi šesta, proleterska. To je bila... Koliko ste služili? Dve godine ili... Pa, tvrdili su mi, svi koji sam se, kako sam se odlučio ja, da ću ipak služiti godinu dana. Međutim, vraga, kad je prišla godinu dana, meni poslali ovaj odelo i ovo sve, ja da idem, pozivaju me u treći odsek, ili gde me pozivaju tamo, ne znam ja što, kako se to zove. I kaže ovaj... I još 6 mjeseci. Tako da sam služio godinu i po dana redov. Bio sam artiljerac. Tamo sam opet bio problem. U početku jako veliki problem. Gonili su me kod đavola. Šiptar mi je bio desetar. Svako večer u konjušnici ili na ovaj. Međutim, dođe neka sreća, major za političku nastavu držao je nedeljno jednom on političku nastavu. Svako jutro smo imali politički čas. Da, jasno. I posle toga ide se na ovaj. I ovaj, bilo, a nedeljno je za sve tri baterije, jer sam bio, pošto su me pitali, ima tamo jedna, bila je anegdota jedna. Pita me dva vodnika i jedan kapetan. Za stolom oni raspoređuju.
kad uđeš u krug, kad smo uđeš. I jesam li pismen, pita me jedan vodnik. Rekao, ja sam učitelj. Pa ja sam učitelj. Ne pitam te jesi, ko si, šta si, nego jesi li pismen. On ne zna šta je učitelj. pa valjda, rekao, jesam, čim sam učitelj. A kapetan se smeje. On vidi da je, on je ipak, i onda kaže, ajde, kaže, neka, daj mu, kaže, bateriju kod Bojanca. I posle vojske vi ste se vratili kući ovde i... Ne, ali moram za vojsku da kažem. Moram za vojsku da kažem ovo. Posle 2-3 meseca maltretiranja, major drži nastavu i dao mi je zadatak za sledeću nedelju da pripremim Đilasove članke iz politike. Ili borbe. Koje je on objavljivao. On je objavljivao nekoliko ti. I ja to proučim, razume se, bio sam toliko pametan da ne ulazim u zaključke političke ili šta ja znam, nego da što je moguće vernije samo sadržaj kaže. Međutim, ovaj me prekine. On je bio Đilasovac, veliki, Hercegovac jedan. On je bio, kažem, njegov čak i ne znam da li je rođak i nešto. I ti si nepopravljiv, ti si ovo. Ja sam mislio da ti možeš nešto, da od tebe će biti nešto. Jer znaš ti da je ovo jugoslovenska armija, da je ovo, da je ono. Da je to, ne znam. I onda se okrene prema vojsci koja je u nekoj hladovini, pošto su to bile sve barake, pa smo izašli iznad na jednoj strani, pošto je bila to livada jedno onako jesenja. Onda se okrene prema njima i kaže, voljno, prekine čas. I mene lepo 15 dana ne u pritvoru, nego u kućni, neka vrsta kućnog pritvora. Mogao sam ujutru da prisustujem političkom času koji drži kapetan i odmah se izdvajam i pored barake ovi drugi idu na zanimanje. Čim prođe 8 sati, evo ga Varga, poručnik Varga iz Kosova i onda nastane priča. Mi smo 10 dana debatovali. Slovenac, pametnijeg čoveka ja nisam sreo u životu. Verujem. O svakoj oblasti je on mogao da priča. Pričali smo o književnosti, o politici, o slikarstvu. Šta je bio po struci? Ne znam šta je bio po struci, je bio poručnik. Bio je Kosovac. Taj Varga? Da. Pa taj Mađar? Nije Slovenac. Slovenac. A Slovenac mi je bio i kapetan prve klase, komandir baterije. I pošto govorim to zato što ti znaš tačno taj vojni, te vojne formacije. I najednom prestao da dolazi. Ja sam, prosto mi muka, nema sa kim da razgovaram. Ovo mi bar bilo neka razoroda. Bio je fin prema mene, moram da kažem. I prisustujem sastanku ovome, kako se zove, političkom času, sedim na kraju i kako dolazi kurir, on mi strpa novine onako u ruki i poštu i u borbi piše centralni komitet se urađuje od Đilasovih članaka i tako dalje. I ja, viknem onako kapetanju, šta? Ja odmah ustanem, izvolite, rekao. A on? A on prebledeo sav, šta će, voljno ode u štab.
evo ga, posle pola sata dolazi. Komandiri vodova, poštovajte, vodite vojnike na zanimanje. Ja se izdvajam po običaju. Knežević u stroj. A, rekao, dobro. Nešto je urađeno. A ja sam video, znam šta je, vidi se iz aviona se vidi da Đilas u stvari ide direktno protiv centralnog komiteta udara, toliko sam bio inteligentan. I morao sam to da kažem. I ovaj, tako da sam onda stekao neki renome. Vojnici su morali, odnosno oficiri su morali da polažu onda ispite, bar srednje škole, to su ratni oficiri, da bi postali, ovaj, kako se zove, da bi ostali kao aktivni. I onda sam ja bio njihov nastavnik. Tako da sam uživao onda i dozvolu za grad neograničenu i sve moguće. Tako da sam u vojsci, čak sam dobio i čin desetara, postao sam ovaj podoban, eto, da tako kažem. Međutim, čim sam došao, demobilisao sam se, onaj što mi je pisalo, karakteristike što mi je pisalo, komandir odeljenja, ovi su odmah prepravili i nišandžija. Dobro, nišandžija nije važno. Posle išao mi još nešto u vojsci, onda mi je izbrisan posle izvesnog vremena i taj raspored, da bi posle nekoliko godina bio pozvan, sam bio ovde u Zrenjaninu. I onda mi je izbrisan i taj ovaj, kako se zove, raspored. A bio je raspored pre toga šifra logora negde kod Vučitrna tamo dole u Kosovu za logoraše. Trebao sam da idem u logor ako dođe do neke gužve u zemlji. Vas odmah dole? Da, to je tako je trebalo, po toj šifri. To sam saznao kasnije, da bome, to mi je posle čak Udbaš koji je radio, on mi je to objasnio. I ovaj, onda mi izbrišu i to. Šta je sad? Posle sam kasnije čuo, i da vam ne kažem, da sam u stvari predviđen bio za likvidaciju. U tom slučaju, jer u dosijeju koji sam pročitao, piše tamo, već 61. godine, kad sam došao u Zrenjanin kod tog, što me posle prihvatio, taj koji me ocrnio, on me posle i prihvatio. Pa da, on vas je vodio. I on je kazao, ja sam mu kazao, nije mi važan posao, ja mogu i da kopam, ali hoću da mi skineš sa vrata pratnju. I on mi je kazao, od danas nećeš imati pratnju. Imao sam je, ali dobro, nije ni važno. Da, nije bilo znači. Ali nije ni važno. I u tome mi piše u dosijeju, našao sam dopis pokrajinske UDBA da se oslobađam obaveze saradnje sa UDBA. A vi u stvari niste ni sarađivali? Ja nisam ni sarađivali, ali eto, onda sam ko bojak bio slobodan. I onda sam dobro, onda sam napredao ovde, došlo je Nikezić ona i bilo je to malo slobode i onda sam postao ja tu, ovaj, ipak neko i nešto. Gradio škole i tako dalje, radio na tome. Eto, to je taj moj... To je taj bio put, znači, ipak taj, kako se zove, ta nit od Golog otoka do penzije i tako dalje, vas je stalno nekako... E, onda ovaj je prešao iz radne organizacije što me primio, kod njega što sam radio, taj što me i ocinkario, on je prešao u upravu za rukovodioca, za načelnika, i on nije hteo da ide, a da... I mene ne povede. Bez vas. I onda je to postavio kao uslov, tako da sam ja postao šef odseka za prosvetu. Pa sam posle bio sekretar zajednice obrazovanja, jer je predsednik me sad prihvatio, sam upisao referate i ono sve što treba.
Vi ste bili iz ono što kažu iz Potaje. Pa da. I ovaj... Međutim, čim je došlo ono opet preokret kod pokrajinaca, kad je pokrajina zaigrala, kad je došao novi ustav, kad je Tito oborio ove, kako se zove, nije pohapsio, Nikezića, Latinku Perović i ovoga Čanadanovića, kad je to sve tu, kako on kaže, liberalnu bandu odbacio i novi ustav doneo, e, onda su me pozvali u komitet i tražili odma da napustim dužnost. Pa sam onda radio u zavodu za školstvo, pa sam onda radio tako. Službenik, svašta radio. Do penzije. Evo, znači, ovo je još jedna priča da... To je ovako jedna skraćena priča o tako o mom životu. Ali vidim tamo imate i unuke i praunuke i... Imam sve. Imam i suprugu koja me verno pratila evo već 65 godina. Svaka vam čast. I izdržala je sve, ona je bila učiteljica, jer ja sam završio fakultet posle vanredno filološki fakultet na Beogradskom univerzitetu, a ona je trpela, jer je ovde, naročito kad je bilo ono autonomaško vreme, tu je bila borba protiv unutrašnjih neprijatelja svakog, onda malo po tom kolektivu, a Vuksan Knežević je mogao da bude rukovodilac i ovo i ovo i ono, ona je sve to trpela jadna i ona je, eto, iako je izdržala je sve, pa i očuvala me. Šta da ti kažem? Gospodine Vuksane, hvala. Samo jedno pitanje za kraj. Sve vreme me kopka. Šta je bilo sa tom devojkom zbog koje ste otišli na Goljotu? To je najvažnije. Oženio je verovatno ovaj. Ne. Ona njega nije htela, o tome si radi. Puštio bio devojku, nisam ja sa njom, Bog zna kako ni bio zainteresovan, iskreno rečeno. Nego je, ona je posle otišla, dobila je mesto posle jednog sela tu, ona je posle dobila mesto na Dedinju. Tamo se i udala. Imala je dva sina, koji su bili jako jako privrženi mom sinu kad je bio demokrata i kad je bio u zatvoru zbog onih žutih marifetluka Pajtovski, da Pajtićevi tamo tako da je ona tamo bila učiteljica, videli smo se nekoliko puta na ovim učiteljskim, na ovim maturskim večerima. Jer svake pet ili šeste godine bilo je organizovano, pa joj ona je dolazila. Razgovarali smo normalno, kao eto. Ja sam, jer ona nije, ona jeste rekla o meni, ona jeste mene izdala. Ona je njemu to ispričala sve zbog čega me on oklevetao. Ali ona je to uradila sa dobrom namerom da me zadrži da ja ne idem u Pomorsku akademiju. Ona je to... Žensku. Ona je to učinila iz, dakle, iz zaista njenih nekih razloga, ovako je dobro, egoističkih, ali iz neke. I šta je bilo, ona je eto, ali je bila, ipak ostala je podobna, jer je eto, jednog neprijatelja spakovala, posle eto, kažem, dobila je mesto u školi na Dedinju, tamo u Beogradu, i viđali smo se par puta, ali kao sa svakom koleginicom, ja nisam te ni da je prebacio ni ništa. Ja nisam mogao da verujem da, ovo je jedan od razloga što sam inicirao Neši, da su oni mogli, dečka od 17 godina, je li ima još takvih kao što ste vi mladih? Pa znaš šta, ima puno, ima. Da li ima živih?
Ne znam da li ima živi, ali vidim jedan iz Kotora, iz gimnazijalac. I onda još vidim neke da je, čak se i ovaj, kako se zove, akademik naš ovaj sad, Mihajlović, Dragoslav Mihajlović. Dragoslav Mihajlović. I on se predstavlja kao mladić, ali stave mu 90. godišnicu sad. Slavimo, on je akademik. A on je otišao na Goli otok godinu i po dana posle mene. Znači, ipak je bio malo stariji. Znači, ipak je bio imao 20 godina kad je otišao. Da. A ja nisam imao ni 18. Da, vidio sam tamo neki 5. septembar je bio, tako? Da, to je bio 5. septembar. Mada mi, što je vrlo interesantno, u optužnici u svemu piše, ne znam, 15 ili tako neki, ne znam koji. Ja sam to iščupao iz nekog tamo. To je čudno kako je to sve naprljeno, onako. Vidim sve to. Zato ja, kad se govori o ovim podacima koje sad zamerkama, što se ne otkrivaju ti arhivi i sve, pa služba je ostala ista. Ona je umeđu vremenu sve uradila što je trebalo da uradi. Da. Nema tu nikakvi tajni. Tajna je još uvek, može više da se sazna na osnovu onih koji su živi, koji su preživjeli to. Primera radi ono kad je bilo oslobođenje, kaže toliko i toliko je ubijeno kao narodni neprijatelja i monarhista i dobro, to ima ta odluka. Ja ne znam da sam vam pokazao to, hoćete to da slikate. Imate odluku o Titovu odluku, naredbu koga treba sve pobiti prilikom oslobađanja Srbije. Vaš osjećaj kada ste došli, kada ste se vratili sa otuka i prvi susret sa čovekom koji vas je poslao tamo? Evo ovako, pa rekao sam, došao sam u Zrenjanin sa ženom kod njene tetke. Tetkin muž bio je drug toga, odnosno poznanik. Poznanik toga, on je bio sudija. I oni su pozvali toga Radojicu Tomaševića. Oni su ga pozvali, inače on dolazio kod njih, bio čest gost, da dođe te večeri. I on kad je došao te večeri, on se zaprepastio. Zaprepastio se kad je video mene. Jedan od prvih televizora koji je bio je u njihovoj kući. Gledali smo te večeri neki balet. Progovorili smo dve, tri reči. Onako. Slab, malo. Međutim, tetka je bila vrlo ovako napadna. Pa kaže, no, Rade, šta je? I onda mu ispričala šta mi se desilo, da su mene iz Banatskog Karlovca, da mi je dat rok da se iselim. Jer znaš ti to, i kazalo mu da sam ja pred kraj studija i tako dalje. A ti si sad upravnik te i te ustanove. Imaš sad, to je nova ustanova, imaš mesta. On je gutao knedle, ovo ono, šta da te vam kažem, ne znam ni ja. Kako se osjećao? Uglavnom, rastali smo se, ali pri rastanku je rekao, sutra ujutru u 8 sati dođi kod mene u kancelariju. Ja sam otišao u kancelariju, otišao sam tamo, u prvoj kancelariji našao sam daktilograf, tinju i sekretaricu. Kad sam se pokazao, a vi ste, verovatno ste vi taj i taj, jesam, pa gde ste, kaže ovaj, upravnik neće da popije kafu bez vas.
u to se on pojavljuje, kožna vrata, pojavljuje se on ovaj tamo, i u zagrljaj sa njim, sa mnom. Verovali ili ne? Ajde, kaže, evo, da popijemo kafu. Bilo je pored kafe, bila je vinjak, popili smo. Kaže da je celu noć nije spavao. Nije spavao. Eto, grizla me savjest, znam šta je sve. Otvoreno mi je rekao. I kaže, našao sam ti mesto, imaćeš mesto kod mene. Možda da vas drži i dalje tu negde. I ja sam onda u tom razgovoru kazao, meni mesto toliko nije ni važno. Nije ni važno, ja ću kopati ako treba. Ali mi je jako važno, a ja znam da ti to možeš, da me oslobodiš pratnje, udbe. Od danas si slobodan. Dajem ti reč, od danas si slobodan. I našao mi je mesec. I to sam zaista našao u dosijeu, da je iste te godine došao ovaj befel iz pokrajinske udbe da se oslobađam svaki. Znači bio je od reči. I posle smo mi drugovorio, nije bez mene. Ja sam znao onda sam ja isuviše dobar radnik. A on nije baš bio veko veliki radnik i on je volio da mu neko radi. Tako da sam ja posle rampao mesto njega i tu i posle tamo u opštini, posle za predsjednika radio. Tako da sam ja posle napredovao. Jeste li mu oprostili? Bio sam mu oprostio. Sve. A sada? Sve. E, posle na kraju došlo je nešto novo. Na kraju sam se ja ipak uverio da sam ja još uvijek pod njegovom prismotrom. I pod njegovom prismotrom. Na kraju sam se uverio i onda sam ga oterao u materinu i onda smo se posvađali. Mi smo bili u Mađarskoj, u Đuli, u Banji. Kad smo se vratili, Radojica Tomašević umro. Bog da mu dušu prosti. To je to. Zaista sam mu bio oprostio. Zaista sam mu bio oprostio. I nisam se ja sad ponovo posvađao sa njim zbog toga što on radi za udbu. I što je udbin čovjek. To mene u redu, imaš pravo, šta znam ja. Ali što protiv mene. Ja sam imao poverenje u tebe, mi smo pričali mnoge intimne stvari. O Titu smo pričali, o gluposti štafete, o ne znam ovog onoga, tako dalje. O slavljenju jednog tuđinca kome ne znamo ni pravo ime. Ali imate utisak da ga još uvijek slave? Kako da ne? Mnogi. Mnogi. Pa zar nije Dačić, izvinite molim vas, ako nekoga ja vređam, zar nije Dačić u predizbornom govorio, kako ono reče, nerazrušivi, mi smo onu parolu koja je, dobro, mogu da se setim, sad nije mi važno, baš njegovu. Gospodine Knežiću, hvala vam puno. Eto, to je jedna priča o ovome. Ja ne bih hteo da, možda i treba nešto izbaciti koje što je ovako malo digresije i višak i tako dalje. Ali ovaj, ima tu još puno što da bi se kaže i da bi kaže, ali